Gde može onaj Aške koji je sad na steroidima da izgleda onako kako smo to smo zaključili davno, da izgleda onako kako izgleda od street workout? Gde ste lutke moje, dobrodošli novi video, gde ste meni, laki u hajbu kao i uvek, predivan dan ljudi, kako ste today, kako ste? Gledaj, izašao mi herpes nanom u pičku i vidim kako se nerviram od stresa, ne mogu, iskidate me! Mora se hidriram odmah na početku. Danas pričamo, ljudi, pogubi se, danas pričamo jednu mnogo interesantnu temu, mislim, meni su generalno sve teme interesantne, kao i uvek vi ste ovo tražili. Dan je prelep, stvarno, čak je i prevelika vrućina. Sa meni, mogu da otvorim ova vrata, meni klima tamo, a ja izbjegavam da je pali maksimalno. Nije zdravo, ljudi, ali baš nekad kad je ono neizdrživo, jebi ga mora. Znate da uvek idemo sa jednim vice na početku, ali me zanima da li ste se subscribe-ovali na kanal. Ako niste, ljudi, moji dragi, uradite to. Mislim da vam to ne znači ništa u životu, meni znači puno. I ja to bio bih vam zahvalan kada biste to uradili i naravno da lajkujete video i malo da pretrčite ostale neke klipove, ima interesantnih tema, malo pljujem narod, malo pričam pametne stvari, malo vas učim, malo o treningu, o ishrani, by the way, o ishrani sam tata, o pravljanju ishrane, ta, bez lažne skromnosti. Došao mujo ljudi moji na železničku stanicu i stoji tamo jedan aparat, kažem, ubacite novčić i mašina će vam reći ko ste vi. Kaže mujo, ajde bre, te to može. Ubacio novčić unutra, ti si mujo i čekaš voz za Sarajevo. Mujo, ne možeš da verujem. Po bože, kaže, uzme na šminka se malo mujo, gurneš jedan novčić, gleda onaj aparat onako i onaj aparat, ti si mujo i čekaš voz za Sarajevo. Lele, mujo, ne možeš da verujem, znači. I odao malo napred, vidi tamo neki automat za kondome. Uzme on, gure novčić, kupi jedan kondom, navuče ga preko glave ovako i dođe ispred aparata. Opet gure novčić tamo i čeka i onaj kaže, jebi ga mujo dok si ti zajebavaš, ode ti voz za Sarajevo. Idemo i... Ljudi, danas radimo interesantnu temu. Pitali ste brata da vam kaže mišljenje o street workoutu, tako da danas pričamo o tome. Interesantna je tema, jako, drago mi je da ste to rekli, kao što možete vidite, brat čita sve i odgovara svima, to već znate, zato se ja razlikujem od svih ostalih, zato što ja nisam govno, svi smo mi isti i mnoge stvari možete vi mene da naučite, kao što mnoge stvari mogu ja vas. I zato smo tu da se međusobno pomažemo, a ne da se ja nešto kurčim sad kao sam mangup, neki ne odgovaram. Mrš, svi koji ne odgovarate! Za ove koji ne znaju što, ja verujem da bukvalno svi znate. Street workout, znači se vežba napolju, radi se body weight vežbe, znači sklekovi, trbušnjaci, čučnjevi, različite vrste zgibova, variacije sklekova, trbušnjaka. Iako ja u rutini svojoj, kad vežbam, uvek, na primjer, radim zgibove u teretani, sklekove da se zagrebim, tako da neke stvari, nikad nisam to radio na šipkama. Mislim iskreno da nikad i neću, jer me jednostavno ne privlači tu ništa, ne vidim sebe tu i ja to nemam pojma. Ono što bi još rekao, ono što bi naglasio, da propaganda, žalim se. Ne zaboravite da se hidrirate. Odaću vam također malu tajnu, sekundu jednu, pa se vraćamo u klip. A to je da u većini slučajeva kad ste na dijeti, kad krenete nešto i osjećate glad, to je zato što niste hidrirani dovoljno. Imajte to na umu kad nešto krenete da radite. Ljudi, zaboravite da vam kažem šta kažete, ej! A? Gledaj! Sad sam ovdje dana u dan jebju! Street workout je jako dobro, na primjer, za početnike i za klinice koji recimo nemaju para za teretanu. Znači, teretane nekome mogu da budu baš skupe i neko jednostavno ne može sebi da priušti da plati teretanu, kamoli nekog trenera ili tako dalje. Izvinjam se, znate, jebi ga kad sam na dijeti. Dakle, neko ko nema novac da priušti sebi teretanu možda se bavi ovim stvarima i naravno da se može vidjeti progres,
ako svaki dan radite sve te bodyweight vežbe koje možete. Ja ću budem iskren, nisam toliki poznavalac street workouta u smislu da ja sam mogu vama da kažem 500 miliona vežbi koje možete da uradite. Ima različite varijacije, ako se potrudite možete da nađete dostupne se informacije svima, tako da ne tupim kurac mnogo s ovim stvarima, ali ono, može fino da se u početku napreduje. Zbog čega kažem u početku, doći ćemo do toga da vam objasnim zbog čega se ne slažem sa street workoutom. Nemam ništa znači protiv njega, opet ponavljam. I možda bude jako korektan klincima kad krenu da vežbaju. Ja nikad nisam odabrao street workout jer jednostavno se nikad nisam pronašao u tome. Iako u Svilajncu ima, ko zna, ima poljoprivredna škola, ima te šipkice tamo, ima te stvari gde bi to moglo da se vežba. Imate svuda, znači možete da vežbate street workout gde god želite, na otvorenom, po parkovima. I tu je možda malo, ajde tako kažem, bolje, jer vi možete da se na primjer skupite, tu je više ljudi, pa zezanje, pa sad ovo, pa ona, pa pustite neku muziku, pa gruvate zgibove, sklekove, trbušnjake, pa ko će više, pa malo. U teretani je to malo drugačije, ne možete da radite više od, na primjer, ako vas je dvojica u paru, recimo dvoje u paru, ne možete sad radite, može trojke, da trojke, može ali jako kratke pauze i nije to po meni. Meni se nije pokazalo nikad kao dobar trening kad nas je bilo trojica. Tako da, maks dve osobe, a ovamo je malo više, pa može jedan, pa drugi, pa nemam pojma ni ja. Što se tiče druženja, možda je street workout, možda je street workout bolji. Ono sa čim se ja ne slažem oko street workouta jeste to da generalno ljudi koji se bave street workoutom ne mogu nikada razviju noge onoliko koliko bi možda želeli. Izgledali kompletno onako da imaju jedan dobar fizik, znači kad pogledate ovako čoveka da ga vidite od glave do pete, onako lepo, blini i sve to, to jednostavno ne može. To su priče za malu decu, ja sam snimio klip o Lazaru Novoviću, o Dejanu Stipkitu i tako tim ljudima koji se bave tim street workoutom. I to su sad priče za malu decu, svi oni vežbaju u teretanama. Jednostavno, vi da biste došli u neki stadion gde fino, lepo izgledate. Posle određenog vremena ljudi telo se navikne, znači telo se navikava na sve što mu radimo. Kapirate? I u street workoutu vi kad jednom ovladate, recimo da radite zgibove, uzet ću zgibove jer su teže od sklekova i trbušnjaka i tako dalje. Znači kad jednom ovladate, to je body weight vežba, znači vi rukama dižete svoju kilažu, svoju težinu. I sad u početku verujem da nećete moći, možda 5, pa onda sljedeći ili za 2 dana 6, pa 7, verujte mi, na kraju ćete doći da ćete moći da uradite 500 zgibova ako ih stalno trenirate. Jednostavno više na mišiće nikakav stimulans neće biti, neće leđa da porastu od toga. Znači ja vam kažem, i onda šta se dešava, morate koristiti opterećenje. Znači vezujete teg, ovdje onaj kajš, pojas i teg ako visi ili neki ranac pun cigli ili tako nekih stvari. I ne vidim što bi onda to toliko radili ako u stvari želite da imate prelepo neko izvajano telo. Eto, to je ono sa čim se ne slažem, noge. Znači, kakve god da su vežbe, šta možete da radite nogama, ajde ovo se vučete, vaša je težina, osim da radite čučnjive, iskorak i tako dalje. Znači, čak i za minimalni neki progres morate imati opterećenje. Znači, ranac sa ciglom opet ili neki teg, to nas opet dovodi, znači ako koristiš tegove nije skroz street workout. I nervira me, vi znate kako ja uvijek reagujem na to, mene nervira zato što ljudi seru, kao Aški Kinez, kao Lazar Novović, kao svi ti momci koji pričaju da ne idu u teretane, a idu i vežbaju tamo da bi izgledali kako tako. Gde može onaj Aške koji je sad na steroidima da izgleda onako kako izgleda, to smo zaključili davno, da izgleda onako kako izgleda od street workout. Svaka njemu čast što radi 1000 zgibova, brale bravo, brate, radi se 1000 zgibova, razumijek, jednostavno ne može. I rekao sam onda u onom klipu da momci da su ih viđali u Ahileju, da rade, se isprave i sve redom. Znači, eto, mene to nervira kad neko nije iskren, ništa drugo. Znači, ne vidim što bi ja sad vama pričao, ja vežbam street workout, snimim se tu i tamo kako radim neke zgiba, ja se kidam u teretani i onda izađem sa nekim izvajanim telom i kao ja sam ono full. Eto, mene to užasava, ali dobro, nek radi, boli me kurac, nek radi, svako radi za sebe. Oni ako lažu, prvo lažu sebe, pa onda lažu i vas što ih gledate i to bi bilo to. Recimo, ako je neki dečko mnogo debel, znači mastan je puno i samo bi želeo da se bavi street workoutom, šta će on da uradi, recite vi meni, ako on ne može da uradi nijedan zgib i sva je vjerojatnoća da neće moći da uradi nijedan zgib, možda mjesecima, sklekove jako malo i tako dalje. Šta će da uradi? Ništa. A
Sa druge strane, ako ode u teretanu, on će znači moći da da krene sa nekim laganim vežbicama, da radi grudi, da radi noge, da radi istata leđa, znači da vuče lat mašinu i stavit će tamo, on znači treba ako ima 100 kila, on treba da izvuče na ruke 100 kila, a ovamo će staviti 20 kila i radit će polako. Pa će sljedeće nedelje 25, pa 30, kapirate suštinu priče. Tako da ja mislim da je za neke početnike u tom stanju bolja teretana definitivno, to je bodybuilding da kažem, nego ovaj street workout. Znači jednostavno onda se pakuju oni na street workoutu, pričam za ove naprednije, te prsluci, te tegovi, ono, brate, onda idi lepo u teretanu, stavi šipku na leđa i radi noge, brate, ko čovek, razumeš? Ili uzmi bučici i radi, mislim, ne kapiram suštinu priču. Eto, to je to. Također, rekao sam vam u onim klipovima da verujem da su skloni povredama mnogo više nego bodybuilderi i stojim iza toga. Znači, gdje god da vidite, svi su izlepili nekim flasterima, svi ovo kao stipke, svi tamo ovamo, razumete? Zato što jednostavno ne može stalno cimanje, kontrakcije, ovo, ono, kapirate? I mislim također da je bezbednije biti u teretani, naravno ako znate šta radite, vi ako ne znate, vi će se proditi u teretani, zato što će stavite na primjer na benchu, nemam pojma kila, da radite vaš ego ako vas puca, da stavite da sjebete kičmu, noge, bilo šta, razumete, zato što ste mnogo stavili ovaj kilogram, tako da se to ne radi, ali pametniji pristup teretani je svakako bolji od street workout, eto, to je neko moje mišljenje. Ono što na primjer ide u korist ljudima koji vežbaju street workout, ja verujem da su oni agilni, fleksibilni od bodybuildera, to definitivno opet zavisi od kojih bodybuildera. Naprimjer, ja konkretno mogu da radim salto, mogu da se dignem onako sa zemlje, malo mi fali da uradim špagu, znači ja se stežem i tako te neke stvari. Znači ako imate pametnog bodybuildera koji zna šta radi, on je fleksibilan, on je agilan, on je okretan, on sve to može da radi. Ako imate sirovinu od 100 kila koji zna samo da diže tegovi, da nikad se nije stegu u životu, i o tome sam pričao na kanalu, pokretljivost bildera, naravno da on nema to kao što imaju ljudi koji rade street workout. Eto, i znači za to im skidam kapu, svakim čas što se toga tiče, ali opet kažem, ja ne razumijem ljudi, mora da me shvatite jednu stvar. To je lepo ako ti voliš ili ako živiš od toga i nemam pojma ni ja. Ali svi oni teže, ja znam da teže ka tome da imaju lepo izvajeno telo. Ti lepo izvajeno telo ne može, brale, da imaš od street workouta pa da si ne znam šta. To su priče za malu decu. Znači jednostavno ne može. Evo, ajde da uzmem od čega, ja da bi dokazao svoju suštinu, ja ću da se zapustim ponovo iz iste neke, nemam pojma ni ja, forme sa 20% body fatom, lupam sad, samo navodim primjer. Da nađemo dečka koji isto ima to, koji će da radi 3 mjeseca, znači moj program 90 dana, street workout i ja 90 dana teretanu. Znači, on dijetu koju hoće, možemo čak i istu ja da napravim. I ja istu, da vidite, vi nećete moći mene poznati za 90 dana kako ću da izgledam, a on neće ništa biti da se promeni. I onda ne može nikako da mi bude isto street workout i bodybuilding, jer je bolje 500 puta bodybuilding. Znači, to vi svaki mišić u teretani možete da pogodite. Znači ja mogu da pogodim biceps iz svih mogućih uglova, kapirate? Znači radeći čekić, radeći konopac, radeći širok hvat, uži hvat, prava šipka, konopac itd. itd. Kako ćete vi to da uradite u street workoutu? Ajde, kako? Kako šta će raditi? Možete da uradite, svadite ovako i da radite zgibove i da radite, znači da vam rade leđa i da malo radi ruke. Šta će, da biste još uradili nešto kako treba, opet morate da uzmete neki teg, neku bučicu. Opet se vraćamo, znači, na teretanu. Tako da, to su pričice za malu decu koji ti iz street workouta prodaju vama. Ali opet kažem, ja nemam ništa protiv njih, znači stvarno nemam. Neka vežba svako za sebe koliko može, hidratacija. Da zaključimo, 95% ću dati prednost bodybuildingu i samo 5% ću dati street workoutu. Jer nikad nijedan koji samo vežba street workout, čak i da koristi dodatno opterećenje što oni rade, znači sa vezivanjem tegova, sa rančevima itd. itd. ne mogu nikad izgledaju kao jedan bodybuilder. Jednostavno ne mogu i to je kraj priče. Nadam sam se svidio klip. Malo sam vam objasnio, nisam objasnio ništa sad što vi niste znali, ali sam jednostavno iskazao to svoje mišljenje i smatram da je ono korektno, znači po meni je to
neću kažem gubljenje vremena, ali šta će ti da radiš sad sa tim, sa to što ti radiš, ako neće se takmičiš, kažem i da živiš od toga. Znači da budete, nemam pojma, kao ono za crossfit, ono takmičenje, budete najbolji atleta na svetu, da ono, šta ti, kapir. Ali je dobro, opet kažem, vraćam se na trenutak samo dobre za početnike, za ljude koji nemaju pare, da idu to je tajno, sa druge strane, za gojazne ljude definitivno nije dobar street workout čak odmah na početku, bolje teretana i eto. Znači to je neko moje mišljenje, 500 puta možete izgledati bolje sa dobrim pristupom hrani i treningu u bodybuildingu, to jest u teretani, nego sa street workout. Tako da to je bilo to, ljudi moji, molim vas brat, sve nas da sam objasnio malo bolje moje mišljenje i moje stavove o tome. Tako moj dadja. Neki put radi ovako. Volim vas brat sve, subscribeujte se na kanal ako niste, lajkujte video, ako ovaj video skupi 3000 lajkova, snimit ću diss track na Street Brothers. Zajebam se ljudi, vidimo se u nekom narednom klipu, idemo nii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